Evo, spojila nas sudbina. Gasimo korone, brate! Mi, Kinezi, spojili, Bog nas se spojio i da se borimo protiv mračnih sila. Evo ga još jedan Kinez, tu je. Evo ga. Hoćeš da pitaš njega, da pitamo nešto da bude u klipu. Evo pojačanje, brale! Pitaj ga na kineskom, pitaj ga. Pitaj onog tamo, hoće da kaže nešto na kineskom. Ajde, pitaj ti. Pitaj ti. Ne umem ja to. Ne, ali kaži Kaletu kako da mu kaže na kineskom, da li hoće intervju. Samo da kaže jednom onomu devojka, samo da kaže da pozdravljamo Kinu. Samo kaži tako. Ajmo. E, može tako? A? Može. A samo ti kaži da ono... Kaži, ako može. Pitaj ako može. Ako... Mnogo, preko Srbije. Kale, gospodar vremena. Samo da kaži da snimimo samo pozdrav za Kinu i... To je svoje, može? E, može, kaži. Može. Kažite, neka kažu na... Ja ću da im kažem na srpskom, hvala vam na svemu. Otište, ajde, ja ću da kažem. Evo, kazati. Ček samo ovako malo, zbog sunca. Šta da kažem? Kaži, evo ja ću da kažem, hvala Kini na trudu i na lekarima i na medicinskoj opremi i nikada vam nećemo zaboraviti taj vaš humani gest i to što ste došli odmah, što ste reagovali i svaka vam čast. Ok, na kinesku? Da. Ok, to je što sam kao sve čungo renmin, haju čega Xi Zhuxi da čega rešina pomoću, haju na, je što fešan kao sve čega Čiši gi sajv 派来了这些咱们的专业的医疗人员、医护人员，以及很多的口罩、手套、呼吸机以及各种设备。对于这些呢，请义呢，塞尔维亚人民呢，永远不会忘记。 I hvala predsjedniku Xi Jinpingu na velikom jednom trudu koliko ima zemalja. Ipak, sad se pokazalo ko ti je najbolji prijatelj i ko ti je neprijatelj. U svakom zlu pokaže se. A da je sve dobro, onda bi svi tapsali se po ramenu. A sad... Kale, iznenađuješ me iz dana u dan. Sve više kidaš onog, treba budeš ambasador Srbije. Rasplako se. Ali znaš šta, koliko je loše, koliko je dobro, što je dobro ono prethodno, a ovo što je loše, ko zna zašto je to dobro? Kale, sam predsjednik. Ko zna zašto je to dobro što se pokazalo, u stvari, ko ti je prijatelj, a ko ti je neprijatelj u zlu. A ne samo kad je dobro, kad svi jedu paštete, kad jedu svi džabe, krempite. Ajde sad se pokaži kad je korona, ono, da pokaži da ko će Srbiji da bude prijatelj. Ajde sada. Znači, Bog je sa nama, Kina, Kina do visina. I Buda, i kineski Bog Buda. I kineski Bog Buda i vi lečite ne lekovima, nego tradicionalnim, ono... I pored vaših stručnjaka i lekara da nam pošaljete monahe Shaolina da nas nauči... Dođi, priđi slobodno, da se vidi, nema šta da se krijemo. Gdje ti je maska, Kale? Pa nisam stigao, jebe ga. Ja sam morao sve ujutru da stignem i da ovo, ono, kad sam se tetio maske... Skupljaju se svi youtuberaši. Koronaši youtuberaši. Brave! Ko je tvoj kanal? I kaži, sad kaži njoj da ona vidi i da ona snimi da pošalje. Kaži joj na kineskom. Kaži njoj na kineskom. Da. Na kineskom. Ne. Nema veze. Da pošalje njenim rođacima. Čuće se. Da mi prevede. Čuće se. Okej. Na kineskom sve? Da. Sve. 感谢你这个热情的到来，和我们一起视频录像，啊，这位李司令。 Hvala. Bruce Lee duh! Samo kaži ovako, Bruce Lee duh! Neka pobedi koronu i ujedinjeni, neka sa dva lava, Kina i Srbija dva lava i treći lav Rusija ujedine protiv mračnih sila s kojima imaju loša krila, crna krila. Imamo bela krila! Naš beli anđel nas čuva dok vetar evropski duva. Ne! Ne!
živjela ljubav. Pobedit ćemo zajedno. Pobedit ćemo zajedno. Poruka mira, poruka mira. Letimo do Semira. Živo Peking. Sad ti kaži sad na kineskom živo Peking. Beijing, jajo. E sad kaži na živo Beograd. Beograd, jajo. Sad kaži živjela Srbija. Srbija, jajo. Živo srpski narod. Srbija, remin, jajo. Nek nas Bog čuva. Sad je pojavljeno. I hvala ti na svemu i obradova si me. Nema na čemu. Bog nikad ne zaboravlja ko je bio uz mene. Majo, i ti si pojavio se, hvala i tebi. U teškim trenucima kad je Srbija i ceo svet se bori protiv korone, ali ujedinjeni džedaji se bori protiv tamne sile. Sport Billy, Moći Rangeri. Super. Vite Skoja. Tommy Jerry. Malo radosti nije na odmet. Posle ovoga svega doći će sunce. Ješćemo svi prasetinu. I vozit ćemo se autobusom posle ove situacije. Žive autobus. Vratite nam gradski autobus. Vratite nam ponovo kineski tržni centar, hoćemo da kupujemo sitnice. Hoćemo da se radujemo. Nemojte da nam ukidate radost i slobodu. Najveća vrednost je čoveka sloboda. Ako mu daš $1,000,000, a staviš ga u kutiju i staviš mu malu rupicu, džaba mu je to kad je on u kutiji. Čekaj. Džaba, milion. Nećemo 100 evra, hoćemo slobodu. Neću da budem u kutiji koji ima samo jedan malu rupicu da dišem, ali ne mogu ništa da vidim. Malo je to para za našu slobodu. Šta će mi $1,000,000 ako sam zarobljen? Sloboda je, nema cenu. Tako je. I ona ptica kad se zarobiš u kavezu, ona plače. A kad izađe, ona sva radosna. Pozivaju se svi džedaji u velikoj borbi. Vanredno je stanje. Vanredno stanje. Tu su Kale i Baja i Kines da naprave spas. I zato ćemo, brate, ujedinjeni sada. Ima da pada vlada. Ale.